Sad ću da ti je... Jeli bre, momci, zar opet radite isto? Nešto smo se dogovorili. Pričali smo zadnji put, ali izgleda vama to ništa ne reći. Ama o čemu se bre ovde radi bre? Pa vaspitaču, bilo... Evo vaspitaču, bilo je ovako. Ja sam se dakle lepo spremio, oprao sam zube, seo sam na svoj krevet, skinuo sam svoju čarapicu i onda sam... Teo da je stavim tu pored, međutim ona mi ispala i pala na njegov krevet. E onda je on ustao i rekao mi je, sad ću da ti je... Te nije sramota da lažeš. Vaspitaču bilo je ovako. Nakon što se sredio u WC-u, izašao je, seo je na krevet, skinuo svoju smrljivu čarapu i kao praćkom nategao meni u glavu. Samo sam mu fino pripretio, on počeo da se dere, jao, u pomoć, u pomoć. A dirnuo ga nisam. Sećam se toga, tada sam prošao dobro, a sećam se i ovoga. Bila je noć. Hodnici su bili prazni. Tek u ponekoj sobi blještalo je svetlo. Ipak iz naše sobe dolazila je najveća galama. Društva, ste gledali Sunđer Boba? Ko nije, majke? Jok, ti si. Ko je to pitanje? A ste gledali Pepu Prase? A Pepu, prast. Žiko! Molim. Oj, hoćemo ono naš? Ko je naš? Može. Može, a? Ajde. Ja sam Pepa Prase. A ovo je moj brat Đorđ. A ste gledali Winx? Zašto ovo pitanje? Kako sad da sačuvam muškost? Šta da radim? O, Bože, molim te, daj mi neki znak. Pomozi mi, Bože! Ljudi, obezbeđenje, bešte! Uje! Sačuvao muškost. Koliko, toliko. A znate kako sam se ispalio sa jednom devojkom na dejtu? Bio ja na fudbalu, igrao kao inače sa društvom, ubazdio se, usmrdeo se kao stoka. Zazvoni mi telefon. Ona. Ej! Ej, čao! Pa gde si? Ja te čekam. Gde si? Aha. Trebali smo da izađemo večera. Jao. Jel si zaboravio? Jao, znam, da. Jao, ki mi debilčino jedna. Ništa. Otrčim do sobe. Samo sam zamenio čarape i krenuo ka gradu. Nađemo se mi u parku. Ja se izvinim na kašljenju i rešimo da sedemo na klupicu. Ja smrdim, ubijam. Još da mi je hladno nešto, da sam bar ponela neku debiju jaknu ili duksericu. Aaa, hladno jeste, brate, ono. I u toj situaciji pomislim da je baš to taj trenutak. Sad!
Joj, što me nešto boli stomak večeras. A i ti imaš problema sa zatvorom, a? Kakvim zatvorom? Zatvor? Moj čale je u zatvoru. I tebi isto? Ma da, ma krao neka drva bre, ćuti, ne pitaj me ništa. A ne, pa nije valjda tvoj čale u zatvoru? Jeste, naš koji car. Umro mu ujka i otišli na sahranu i pop zaboravi njegovo ime. I moj čale se iznervira, uzne krstaču, pa pljas popu u glavu. I onda ga pop tužio i on zaglavi u ćorke na 2 mjeseca. Ne znam šta mi bi. Ja sam se toliko zaprepastio da sam samo nešto slagao i otišao u sobu. Moj čale je poreski inspektor. I ode on čovek u zdravu hranu, nešto poslovno. Kad ono, baš tamo, njena majka radi. Ona njega žena pita, pa vi ste već izašli iz zatvora. Njega je blam pojeo, čovek je pobledeo, bio je bled kao krpa. Posle me je ubio od batina. Al dobro, šta sad? Možda ste primetili kako ja zapravo ne gotivim toliko svog cimera. Znači, taj dečko je toliko lukav i zao, stalno mi namešta neke situacije kod vaspitača, a ja nikad ništa ne uradim. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je taj dečko ljigav i namazan, znači, nemam reči, zaista. Ne znam da li postoji osoba koju više mrzim od njega. Izvini, jesi rekao nešto? Ne, ništa. Mada, zapravo i nije on toliko loš. Inače, za sve one priče koje će trajati godinama, potrebno vam je samo jedno. Prijatelji. Zato se družite, upoznite nove ljude i konstantno budite nasmejani. Dobre, prijatelji, shvatili smo. Ne smejemo se jer smo srećni, već smo srećni zato što se smejemo. Ne, ej. A što si imao? Brate, malo dobro bilo. Dalje mogu si, brate, moj. Taman. Evo, brate. Romare, znači, toliko mi Kimi prebio da sam ja stvarno posekao. Šta da se radi, ne? Čekaj. Jo? Ja! U pos, ej! Zavod ubijem dečka, brej. Ko je to, Lazo? Laki, izvini, brate. Razumiš, baš ono, gledaš ka njoj. To je fora. Znači, da su ovo usta, kamer i ovo oči. I onda kontakt praviš, ono, gore, dole, gore, dole. I onda, šta je fora, kreneš, razumiš? Ne, dobro, to je svi, ne znači vidio. Ne. Dobro, bolje. Znači... To me boli stomak nešto večeras. A čekaj. A on se nagodi ovako. Kao sam. Čekaj. A čekaj bre, ja odavde, ali kako... Ne, ti raščereći noge, mislim ne uđe. Stavi. Nisam to mislio bre, man. Stavi. Vas je producijan svaka ti da... Čekaj, si, daj to. Znači, i ti se naviješ... Pazi, beže ti pokažem. Beže ti pokažem.